Колкото дуга на Марјана, поврат на направите на Патија, он ти гурне роли. И сад одавно. Дај што е све слободно, но то није уопсе. И два задња весна им дођу овце. И сад ови зори, оно су имали. А онда? А овај да ја ушао. Ајмо може дуга лопта и ви вас двојица се ве. Садија, садија. Одлична! На односно на ситуација. Da, odmah druga lopta, znači kao ove špice. Dole, pjelen, ide, bravo! Daj mi, dolazi, daj. Jedan! Ajde, ajde Jordane, ajde, tebi najviše treba. Tebi Unošu i... Kaj, Jošić, ajde. Dva, jedan! Samo one kapice od ozdo, bele i plave skupine.